Gregorio. Gori. Ready, go. Opa, opa. Dobre, meč. Gotovo, nemrvo. Gotovo. Dobre. Ajde, budete predajni, ima šanse, više od drugom. Dobro, ovaj pin je malo visak, kad pani je 2 centa, ispomaćemo se. Može. Znači, moraš ga zbiti. A nije, moraš ga još dole do poda. Ready, go. Pao, Lante. Pao. Ne, ne, ready, go. Je samo svako 15-20 dana za zajebanci. Ne puši. Majka, ne puši. Ovo samo svaka zamušla se zajebala. Ne puši ni znači. Bravo. To, dortira. Dortira. Go! Boli, ready, go! Jesi to išao? Dortira boj za pinku, malo. Ready, go! Pinku zglogove. Ready, go! Hoćeš probati, ready, go. Bravo. Imaš to. Srećan si baš to, gdje bojte.
si da završim. Ne mogu stati. Na dobijem. Nismo morali. Ovake visine bi. Ma nije, ovo je 2-3 centra. Ovo je bigo. Mislim, meni ne smeta ništa. Kužiš. Zato ovo je razmak 22, ali ja 25. To znam. 2 centra tu. Ja to znači, brad moj. Ovdje ne znam kak je u mene. To znači, dosta. Pauzu. Evo, koji će pustiti s tim. Pa ja pustim. Pusti s tobom. Bro. Pusti, šta si pull and forget, šta si pull, šta voli. Šta ima veze? Ja sam čelo gledo što tako. Moraš šta smije ti čet Thompson. Ne mogu, bro. Evo, bro. To, znaš šta se to treba čudu, ne? Na njega. Ja, ja. Ali slabo je. Ima ja zvučnik, wow. Ma, bro, tu tom. Pa, dobro. Ja ne mogu, jebaj.
Ja mu prižem da ono, znači, odgovara. Sada u Peru, svaka čast. Svaka čast.
vas dvojica ste ko će uvati, koji uvati, pa jebote, a meni se ruga on, jebo vas, ja, Klanje, žešće. Ko koga zatvori prije, pazite. Aj, Sad je skočio zglob kod onome roku. Kost, no? Pazite se. Nema ovdje ozljeda, brale. Još. Thank you.